da smo u nekoliko navrata radili onaj klasičan način da upakujemo trijangl. Znači da jednu ruku izvučemo nazad, drugu ubacimo unutra, izdignemo kukove i nakon što izdignemo kukove da prebacimo noge prvo u ovu poziciju, potom da uzmemo i da zaključamo trijangl skroz. Ok? Sada ćemo raditi rešenje, gde se skontaćemo rešenje za up, za situaciju gde ću onda uhvati ruke iza mojih nogu i time da me sprečava da uhvatim pun trijangl. Ako se ovo desi, nekad ću moći da zaključam, ali nekad neću. Šta ću raditi? Preći ću na nešto drugo što će ga završiti na sličan manir. Znači, noge umesto da sada pokušam da zavučem ovde skroz, raskrstit ću ih na kratko i prikrstiti na drugu stranu, potom ću svojim rukama obuhvatiti iza svojih nogu i kombinovano ću stiskati noge pružujući ih gore i stiskat ću svojim rukama svoje noge. Dok one treba. Znači, vrlo, vrlo lako, ali i više nego efikasno. Možda sam radio ovo sa nekim od vas, možda je neko radio drugi na vama, ali znači, idemo, stavljeno pak. Znači, jedan, zvuku hvat ruku iza, premeštam, hvatam, znači hvatam S-grip, guram, stiskam, dok ne završim. Krajnji prostor. Važi?